Wow! Ovo je tako super! Pogledaj ovo! Hej, probudi se, probudi se! Zdravo, molim izaberite šta želite kupiti. Želim ovu igračku. Molim, idemo jedno po jedno. U redu. Želim ovaj žuti auto. I treba da ubacite $2 ovdje. Jedan trenutak, molim. Momci, opustite se, to je samo igračka. Zdravo, jesi li još uvijek ovdje? Žao mi je, trenutno nemam keša kod sebe. U redu, možeš ići. Wow, zdravo Batman. Ćao, ale. Ćao, šta biste željeli kupiti? Oh, bez brige, imam nešto za tebe. Hvala. Ljubičasta. Roza. Žuta. Oh ne, moji napuhanci. Wow, to izgleda zabavno. Želim to probati. Ćao. Ćao, šta biste željeli? Ova narančasta zorbing lopta. Oh, u redu. To je ono što sam stvarno želio. Ne, stani. Stani, ne. Nisam to očekivao. Naravno, šta želiš, Daša? Oh, to je prilično veliko. Nevjerovatno. Hej, Marija, dođi ovamo. Hajde da se zabavimo. Oh, gepard. Majmun. Sad idemo na tobogan. Stani. Nema skakanja u bazen. Marija, imam ti lubenicu. Oh, lijepo. Upsi. Šta sam uradio? Oh, baš nemam sreće. Stani. Nema hrane pored bazena i nema trčanja pored bazena. Žao mi je, očistit ću. Bez brige. Ivane, pomoći ću ti očistiti. Tužno je što više ne možemo jesti, ali u redu je, barem smo ga imali. Zašto si tako tužan? Oh, htio sam podijeliti ovu lubenicu, ali sam se okliznuo i pala je u bazen. Bez brige, Ivane. Hvala, bako, je li ovo za mene? Da. Marija, dođi ovamo, posluži se, ovdje su voće. Dijeliti znači brinuti o drugima. Hajde, idemo do bazena.
Oh, skoro sam zaboravio na sigurnost. Sada mogu ići u ured. Daša, šta radiš ovdje s bazenom? Tata, to je prenosivi vodeni park. Daša, bazen nije dozvoljen u autu. Šta je ovo? Zdravo, tata. Alex, šta radiš ovdje? Bazen nije dozvoljen ispred vrata. Napokon, mogu imati svoj mirni doručak nakon ovog ludog jutra. Šta se dešava? Alex izlazi odatle. Dobro, silazim. Alex, bazen ne može biti u kuhinji. Tata, samo sam se htio zabaviti. Samo nemoj to ponovo raditi u kuhinji. Daša, šta je ovo? Daša, nema mjesta za bazen u krevetu. U redu, tata, nema više bazena u krevetu. Dobra djevojka. Alex, čuješ li me, je li naš rezervni bazen spreman? Daša, čekam te na našem tajnom mjestu. Pa, nadam se da me niko ovdje neće ometati u radu. Daša, Alex, šta radite ovdje? Daša, napadnik. Djeco, bazen u ormaru nije dozvoljen. Alex, gdje si? Alex! Tata, našao si me tako brzo. Alex, bazen nije dozvoljen u hodniku, vrlo je opasno. U redu. Ovaj dan je lud. Šta vas dvoje radite ovdje? Bježimo od tebe. Tata, pokušaj nas uhvatiti. Alex, Daša, nema više lopti u kući. Ali tata. Imam ideju. Napravit ćemo vodeni park vani. Djeco, jeste li spremni za malo magije? Da. Ovdje smijete prskati. Prskajte vodom i skačite u bazen. Da, tata, ovo mjesto je nevjerovatno. Prvo ću ići na tobogan. Oh, ne, pojeli su me. Daša, molim te, nemoj skakati po kauču.
šta misliš o ovome? Onda ću ti pokazati Nightfall trampolinu. Idemo. Vežite pojaseve. Sigurnost na prvom mjestu. I ja želim voziti. Imam nešto za tebe. O, baš je cool. Super. Idemo na ogromnu trampolinu. Da. Idemo. Wow, ovdje je baš cool. A to nije sve. Sve ovo za nas. Da, Wow. ne, trebamo pronaći sve kutije iznenađenja. Jesi li pronašao kutiju iznenađenja? Tata, našao sam je. Imamo prvu. Kutija iznenađenja. Dopusti mi da ti pomognem. Tata, tamo je poklon. Znam. Da vidimo koga može brže uzeti. Tata, nemoj zaostajati. Ostavi me, idi prema cilju. Idi. Ovaj krevet je previše tvrd. Ne, neću te ostaviti iza sebe. Probudite se. Izvini, idemo. Pogledaj, Alekse, kutija. Alekse, daj da pomognem. Alekse, pruži mi ruku. Gdje je kraj ovog labirinta? Jupi! Daša, jesi li zaboravila na poklone? Ups! Daša, pogledaj, mislim da vidim jednu na kraju tunela. Tamo! Moje je! Ja sam prvi! Sačekaj me. Bojim se! Daša, zašto ne uzimaš poklon? Tata, pomozi mi! Lako.
Mogu to sama uraditi. Pogledaj, našla sam ga. Da. Čekaj me. Pomozi, čekaj. Pogledaj moj poklon. Da, idemo. Wow, tako cool. Imam ideju, tata, dođi ovamo. Šta se dešava? Oops. Ouch. Aha. Wow. Šalim se. Dobro sam, hajde. U redu, Daša. Našli smo sve kutije iznenađenja. Da, Hajde, da ih otvorimo. da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Auto, monster kamion, koga želi? Ja hoću. Ti monster kamion ok. Šta? To je cinnamon. Ja, Evo za tebe, super, uzmi ovo, još jedan autić. za mene. Kamion za tebe, odlično, je li to slime zaista? Da, Nikada nisam vidio ovo prije, vau, zamrznuta boca. nije za mene. Koga želi? Ja bih. Jesi li dobro? Zeko, Nisam ja. Mene. to je za tatu, zar ne? Da. Sviđa mi se, spavat ću s njim, oh tako lijepa iznenađenja. Yay! Haha! Marija, šta je to za zvuk? Ne znam. Djevojke, gdje ste krenule? Na plivanje. Da, možemo li plivati? Marija i Eva, ulaz mlađima od 14 godina dozvoljen je samo uz pratnju roditelja. Oh, imam ideju, Marija, hajdemo zamoliti tvog tatu da ide plivati s nama. U redu. Hajde da pokušamo. Da, halo. Naravno, hoću. Tata, ne puštaju nas u bazen bez tebe. Ujo, hajde, idemo. Djevojke, ne mogu ići s vama, imam hitan poziv. Da, halo, slušam vas. Djevojke, imam ideju, napravit ću bazen samo za vas. Hvala. U redu. Bazen za sve uzraste je spreman. Je li ovo šala? Pa, moram se vratiti na posao. Uživajte. Ovo je najgori bazen u mom životu. Da, bez šale. Ovo je super malo. Tata. Tata, požuri. Ovaj bazen je užasan, premali je. Želimo ići u taj bazen. Ali Marija, Eva, premlade ste za taj bazen. Ali tata, s tobom možemo doći. Imam ideju, napravit ću bazen koji će odgovarati svim vašim potrebama. U redu. Da, u redu.
Novi bazen je spreman. U redu, natrag na posao. Idi. Hajdemo. Jupi. Juhu. Marija, hajde da skočimo na bombu u ovaj bazen. Ne možemo. Ovaj bazen je previše mali za to. Hajde, barem umočimo noge u bazen. Da, hajde da probamo. Možda spasilac neće ni primijetiti. Voda je tako topla. Malim djevojčicama nije dozvoljeno umakati noge. Odmah napustite područje. Tata. Ujojo. Izađi. Jesi li završio posao? Još ne. Šta vam treba opet? I hoćemo li ići u bazen? Ne, djevojke, još moram raditi, ali napravit ću vam nešto zabavno da vam ne bude dosadno. Vaša kuća za skakanje je sada spremna, djevojke. Wow! Odlično je, ali i dalje želimo provoditi vrijeme s tobom. Da, vrijeme u velikom bazenu. Zašto vam treba bazen kad imate kuću za skakanje? Dobro se zabavite. Eva, šta si uradila? Ups, nezgoda. Pusti me da pokušam. Opet vi. Koliko puta sam vam rekao? Nijedno dijete nije dozvoljeno bez odraslih. Tata, ne puštaju nas u bazen bez tebe. Ujo, hajde, idemo. Hej, to sam ja. Nisu sami. Oni su sa mnom. U redu onda. Dobrodošli na naš bazen. 1, 2, 3. Skakanje nije dozvoljeno. Samo silazimo stepenicama. U redu. Djevojke, tako mi je drago što ste me izvukle s posla. Vrijeme s vama je toliko vrijedno. Stani. Hey! Ne možete ići na bazen u ovoj odjeći. U redu. Gdje se možemo presvući? Možete se presvući ovdje. Jej. Čekajte me. Nešto nije u redu. No way! Aha, izgleda da je sada u redu. Šta je sad opet? Ne možete biti ovdje bez roditelja. U redu. Baka je s nama. Dakle, možemo li sada na bazen? Nice job!
Jej. Oh, yes. Jej. Okay. Stani. Oh, Ne možete skakati u bazen. dobro. Ovdje ne možete skakati. Dosadno. Imam ideju. Ljudi, hajmo se slikati zajedno. Oh, yes. Excuse me? Ne možete koristiti telefon u bazenu. Ovo je tako super. Želim probati ovu stvar. Ja. Molim vas, dođite ovamo. Oh, yes. Nema nakita unutar lopte za hodanje. Gotovo je. Yes. Oh, yes. Stani. Šta? Opet? Ne možete klizati naopako. Nije sigurno. U redu. U redu. Stani. Izvini zbog našeg ponašanja. Žao mi je, nikada više nećemo ovo ponoviti. U redu, momci. Uvijek se sjetite sigurnosnih pravila. I nikada ih ne kršite. Budite ljubazni. Budite ljubazni. Hej, šta ima ekipa? Dosadno nam je. Imam nešto za vas sve. Šta? Dopustite da pokažem. Hajde. Znate li koliko loptica imamo? Ima 3 0 loptica. U tim kartonskim kutijama. 3-0. 0-0-0. Idemo. Tako sam uzbuđen. Mogu napuniti cijeli svoj ormar ovim lopticama. Ja ću napuniti svoju kupaonicu lopticama. 2. Jesi li siguran? U redu. Pazi.
Spremni? Da. U redu, odlična ideja. Ali prvo moramo napraviti zid da blokiramo loptice. Treba nam ova stvar. Odlično. Idemo. Plava. Ovo je tako teško. Ovo izgleda kao ukrajinska zastava, znaš? Plava i žuta. Da, moj omiljeni dan ikad. Marija, šta misliš? Koju boju imamo sljedeću? Crvena. Tako je, crvena. Jesi li ovdje? Imamo li zelene loptice? Da, imamo ih. Nažalost, tako sam umoran. Jer su teške. Mama će nas ubiti. To je samo tatina ideja. Dakle, Marija, vrijeme je za skok. 3, 2, 1. Gdje je ona? Ovdje. Zdravo. Ivane, napravimo izazov za tebe. Sakriću ovu hobotnicu, a ti je trebaš pronaći. U redu. Zatvori oči. U redu, Ivane. Let the game begin! Ivane, pokušaj to. Malo sam uplašen. Oh, ne, zapeo je. Oh, našao sam ga. Marina ideja da napuni cijelu kupaonicu bila je tako super. A moj ormar nije dovoljno cool. Imam sjajnu ideju. Spustit ću 3-0-0-0-0 loptica. Možeš li zamisliti? Ali čekaj, ovdje je rupa. Mogu je blokirati s legom. Siguran sam da ću pobijediti u ovom izazovu. I ovaj put poklon će definitivno biti novi Ferrari. Vau, šta je to? Zdravo, tata. Trebam tvoju pomoć. Za šta? Želim izgraditi i spustiti 3-0-0-0-0 loptica niz ove stepenice. A zašto nam treba Lego? Ovdje su rupe. Nema dovoljno lega, znaš? Da, imam ih dole. U redu, donesi ih ovamo. Trebaš li neku pomoć, Ivane? Da, doći ću po još. Ogromni Lego ego. U redu. U redu. Imam još. Gotov sam. Molim te, tata, ali tu su cijele stepenice. Oh, ne. Hajde da ga izgradimo. Ivane, šta misliš? Je li dovoljno snažno? Možda. Provjerit ćemo kasnije. Za šta je ovo? Zaboravio sam. Već sam ti rekao. Zaboravio sam, izvini. Ja sam star čovjek. Napravio sam izazov za tebe. Za mene ne. Pokazat ću ti kasnije. To je sjajno. Vidiš li neke rupe? Ne, Mislim da moramo pokušati ovo. Dakle, trebamo da loptice padnu tačno u pravo vrijeme. Da, znam šta radim. U redu. Koristit ću ovu dasku da loptice ne padnu ranije. Ovdje. Ovdje, Sve ćemo ovo napuniti lopticama. s lopticama. I onda ukloniti ovaj zid. Da, i imat ćemo lavinu. Sad gledaj, neće izaći. Uzmi ovo. Za šta je ovo? Ova ploča je da razdvoji boje. U redu. Žuta. Budi pažljiv. Moram izaći. Za šta je ovo? Sada za razdvajanje dvije boje. Plava. Plava. U redu. Ovo će biti za zelenu boju.
O, Bože! Nisam to očekivao. Imam više boja. Imam više potencijala. Ali još uvijek je tako cool. Uzmi ovo. Jesi li sada sretan? Ivane, imam iznenađenje za tebe. To je cipela. Šalim se, to je čamac. Tako je zabavno. Daj mi 5. Ivane, želiš li još jednom? Naravno. Šta se desilo? Šta je ovo? Ivane, rekao si da će biti u garderobi. Zašto je ovdje? Zato što je ovo puno bolje od garderobe. Vi, momci, trebate očistiti sve. Sve. Da, sve. U redu. Luke, zdravo. Brzo, brzo. Mogu li to napraviti ovdje? Vrijeme je za super energiju. U redu, momci. Vaši izazovi su bili jako zabavni i super izazovi. Ali moj je puno zabavniji. Puno zabavniji. Želite li to vidjeti? Da. Da. Idemo. Pokazat ću vam. Šta mislite da je to? Ne znam baš. Tepih. Za šta je ovo? To je vodopad. Vodopad loptica. 3-0-0-0-0 loptica. Da, tačno. Ali nešto smo propustili. Loptice. Da, tačno, loptice. Moramo ih donijeti ovdje. U redu, idemo. Idemo. Idi. Čekaj, tata. I ti također. Ja, u redu. Samo prva tura. Moramo to ponoviti otprilike još 1-0 puta. Tata, šta dalje? Sad, moramo to popraviti. Izgleda zanimljivo. Hajde da to popravimo. I donesimo još loptica. Da. Mislim da sam gotov. Popravio sam to. Konačno. Sada možemo to napuniti lopticama. Da. Najvažnija stvar. Jupi, radi. Sada je moj red. Možemo li ići napolje po kiši? Da, ali požurite. Ovo može pasti svakog trenutka. Nije dovoljno. Trebamo više. Ne. Bojim se. Ljudi, pogledajte šta imam. Jeste li spremni? Da, spremni smo. Vau, bilo je tako super. Ali nije strašno.
Vau, a sada hajde da sve otpuhnemo u bazen. Otpuhnuti. Da. Otpuhnuti ti. Ko želi, Ja hoću. uzmi. Mogu li pokušati? Da. A sada hajde da plivamo u lopticama. 1, 2, 3. Tako zabavno. Pretplatnici, pronađite me. Ovdje sam. Sada sam ovdje. Pretplatite se na naš kanal Vanja Manja Kids. Skrivalica. 1, 2, 3. Imam ideju. A sada ću ovdje skočiti. Pazi tamo. U redu. U redu. Vau, tako visoko. 3, 2, 1, kreni. Kako si? Bilo je tako super. Imam nešto za djecu. Moj potpuno novi crveni automobil. To je auto. Lijepo. Kakav lijep dan, ljudi. Da, slažem se. Da. Ali šta je sa izazovima? Ko je pobjedio? Ko je pobjedio? Koji je bolji? Koji je najbolji? Ormar ili, izvinite, C ili stepenice? Ili vodopad? Ili bazen? Neka pretplatnici odluče. Zbogom.